Čau ľudia, ja predlžím nový video, ja kus bude video, čaká vás, sklikne. Pizáža, akrylu na plátnu i príča o MMF festivalu, malo našto kadrova, pri kraji videa. Tako da, ja kus bude video, ali odmah pre nego što krenem da pričam. Klinite like, pripratite se na ovaj kanal, klinite zvonce, mi to znači. I ostavite komentar, jer mi to znači kao autor da nas ne snijem. Također, like mi zaista znači komentar. Ako možete, kliknite zvonce. Uglavnom, prelazimo na jako uzbudljivu priču. Znači, sad slikam akril na platnu, slikam jedan pejzaž. Taj pejzaž je bio namenjen mojoj bratanici Taci za rođendan, za osmi rođendan. I moja mama je rekla, Taca želi sliku u svojoj sobi, ako se sviđa već slika koju si meni uradila, to je taj neki pejzaž, u prethodnim videima vidjeli ste onaj pejzaž jezerceta u šumi. I moja bratanica se to svidio, međutim, taj pejzaž za sobu moje mame malo je tamniji, nije mi za dečiju sobu, nije koloritan. I ja rešim da uradim neku varijantu, otprilike bude izlazak sunca sa koloritom. Da nemate reference, mnogo vam sporo ide slika. Šta su ono reference, u prethodnim videima sam pričala, znači reference je slika u koju vi gledate prema tome da i radite i onda je mnogo lakše. I morate da imate dobru fotografiju ili bar da imate oštampanu neku sliku. Ja sam imala neku sliku s interneta, međutim ona je pri fotokopiranju ispala mnogo tamnije nego što sam ja očekivala. I onda sam ja uradila jedno 5 slika da sam došla do krajnje varijante, tako da je ovaj video u stvari prvi deo. Imaćete drugi deo. Znači ovaj video je prvi deo te slike u nastajanju. A kasnije ću prikazati drugi deo, zašto sam ja bukvalno slikala tu sliku 5 dana. Kada sam ja otprilike 5 slika prekrečila, da bih došla do nekog krajnjeg rezultata. I sad nekim fazama mi se kasnije svidjela. Znači desilo mi se da kad slikam, automatski mi se ne svidi to što sam naslikala. A onda kad pogledam poslije 5 dana mi se sviđa i onda mi je krivo što sam upropastila, ali dobro. Slika je ispala jako lepo, uramili smo na kraju neki ram boje drveta. I zaista je poklon bio lep, ali eto malo sam se mučila, kažem nisam imala referencu, a stalo mi je da tu sliku završim jer je slika. Bratanica Taca također voli da crta iza slika, pozdrav za nju. I ja ovdje u ovom videu znači prvo podslikavam pa onda radim detalje. I zašto mi se nije svidjela ova faza, djelovala mi suviše kao one slikice koje u nekim shopovima, previše mi je bila kontrastna nekako ta žuta sa ljubičastom i plavom i kažem ovo je samo jedna od varijanti. Ja sam koristila neki miks akrilnih boja za ovu sliku koja je bila 40x50. Ja sam bukvalno potrošila cijelu tupu bijele akrilne boje. Imala sam problem sa četkicama, ja sam kupila neke četkice kod Kineza. Napravit ću jedan video, bukvalno ću uporediti četkice šta da ne kupite. I imala sam, da kažem, nedostatak nekih jako tankih četkica. To mislim da je ovaj video zabeležena 2 dana mog mučenja sa platnom. Da kažem malo o MMF-u. MMF je festival na divčarima koji se organizuje jako skup. Znači, prvo što je karta skupa, drugo što piće je jako skupo. Pivo je bilo 500 dinđi, neka gadna kobasica je bila 500 dinđi. Znači, mi smo bili šokirani. Ima vibe beogradskih festivala, ima vibe Vir Festa, zato što je trava nestala, pa opet džuskate po prašini. Ima mnogo neke dece, zato što su oni to zamislili kao koncept festivala gdje dolaze porodice, međutim malo je rizično za decu, jer ipak ono kao imate ljude koji skaču party breakeri su i pije pivo i kao vama prolazi dete od 5 godina. Tako da je malo, da kažem, zbog toga moja recenzija festivala nije mi bilo opušteno kao, ne znam, na tjentištu. Jel prosto je, ima mnogo neke male dece i prašine i skupo je i tako. Sve u svemu, bili smo samo jedan dan jer da smo ostali više dana potrošili bi sumu novca kao za more. I samim tim, otprilike, ajde ocenim taj festival od 1 do 10, ja dajem MMF-u ocenu 6. Izvođači su bili dobri, slušali smo Party Breakers, to već i Mila Kekina. I malo smo išli na taj, da kažem, fake rave stage koji je jako lep, ali jako udaljen. I bilo je interesantno, ali eto, ja kažem da ne vjerujem da će u budućnosti biti više dana na MMF.
Sada polako završavam sliku i slede kadrovi sa MMF festivala, to je sa Divči bara. Pa pogledajte. Lijepa si ko slika, ali prevelika, previsoka, preširoka, da bi u okvir stala, svima bi nam naš bio, da bi se pogrizao. Da su dvira mena uža, da si bala za glavu kraća, naše bi našla muža, znaš koliko to majci znače, da si manja, da si tanja, pari u vatri centimetra, i da to mama tupiš sranja, ova vete pete snarecna. Ali si previsoka, preširoka, ne bi lobista, previsoka, preširoka, da bi se ponesla, previsoka, preširoka, ne bi lobista, svima bi nam naše, kad bi samo bila mala. Thank you.